Može. Treneru pobedničke ekipe Vladi Šiničiću sve čestitke na zasluženoj pobedi. I za njega isto pitanje koje za kapitene, šta misliš šta je večeras presudilo utakmicu? Prvo, hvala vam čestitkama. Ja bih čestitao pre svega momcima, ne samo ovima što su igrali danas, nego ovima koji treniraju. Mislim da su svi dali ogroman doprinos. Mislim da je pre svega želja i htenje da se konačno uđe u taj rang više. Mislim da su momci danas pružili maksimum. Znali smo kvalitete Obilića. Jedno 20-ak minuta možda nismo uspjeli to da rešimo. Mislim da je veći deo toga jesmo uspjeli da rešimo. Mislim da je pre svega odbrana rešila. Bez obzira što 30 golova mnogo, ali mislim da smo ih opet sveli da mnogo šutnu sa širokih pozicija, što nam je bila ideja. Mislim da je to jedno od rešenja. Također bi možda je 33 gola, ja ne znam da kad smo mi zadnji put dali, pogotovo ovako jako protivnik, pozicija napad je bio izvanredan i mislim da je to uz odbranu možda i ključni deo, baš taj pozicijni napad. Planovi za dalje, liga je tek počela, Novi Beograd je uvek bio u vrhu, ambicije da, najviše. Da, ja sam rekao i momcima, gledajte, ovo sada za pogotovo trenera, kad imamo ovako mladu ekipu, ovo su momci 91. do 95. Mislim, sad ide najteža utakmica. Treba ovo sada izneti, dve jake utakmice, Rekreativo i Obilić kući. Mislim da će sad svako želiti protiv nas da pruži maksimum. Ove momke sad malo treba spustiti na zemlju od euforije i da nastavimo da igramo ovako, mislim da neće biti problema. Ali kažem, mislim da nas sad čekaju još teže utakmice. Još jednom čestitke na pobjedi i puno uspeha u nastavku takmičenja. Hvala puno.